Welcome to školasrpskog.com. Ispričaj ovu dramatičnu priču kao žena. Tell this dramatic story as a woman. Dragi dnevniče, ovo je strašno. Sinoć sam došla kući besna. Besna na samu sebe. Ne mogu da kažem da sam bila samo besna. Osjećala sam se osramoćeno i užasno. Da li postoji iko gluplji od mene? Moj dečko Jovan me je pozvao na Draganovu žurku, ali nisam mogla da idem jer sam imala puno da učim. Oko 11 sati nazvala me je Zorana i predložila da banemo na žurku da iznenadimo Jovana. I baš sam ga iznenadila. Kada sam došla, videla sam da priča sa nekom kovrđavom plavušom. Toliko sam poludela da sam se spotakla o nečiju nogu dok sam im prilazila. Onda sam pala preko stola i prevrnula 2 čaše. Jedna od njih se razbila. Jovan je bio zaprepašćen. Sedela sam na podu i nisam znala šta da radim. Ispala sam nespretna i glupa i ljubomorna. Zorana mi je pomogla da ustanem, a onda su mi prišli njih 2. Mislila sam da ću pući od besa. Dok sam tako razmišljala koga od njih 2 da ošamarim, Jovan me je zagrlio i rekao: "Jesi li dobro? Ako si se povredila, Vanja će ti pomoći. To je moja sestra od tetke. Znaš, ona koja studira medicinu." Mislim, stvarno sam ispala ljubomorni kreten.